Pirotu je Fakultet dramskih umetnosti dodelio zahvalnicu za doprinos radu. Povod je obeležavanje 74 godine postojanja i rada ove kulturne i obrazovne ustanove. Priznanje je rezultat uspešne saradnje koja je započeta organizacijom festivala autorskog studentskog filma Bistre reke pre dve godine, a potom unapređena organizacijom FIST Festa i Festivala kulturnih centara Srbije. Kada pričamo o toj saradnji, ona ni jednog trenutka nije ni zastala ni prestala. Vrlo je intenzivna i ja se stvarno zahvaljujem Fakultetu dramskih umetnosti na ovom ukazanom priznanju. Ono što je Fakultet dramskih umetnosti u kratkom roku uradio za nas je veoma značajno i mislim da se već vidi pomak u kulturi. Ono što ćemo zajedno raditi mislim da će biti još plodonosnije za nas. Mi već razmišljamo o novim projektima. Ja moram da kažem da su oni nama otvorili mnoga vrata kod Ministarstva kulture. Upoznali smo mnoge ljude koji odlučuju o tome kako će se kultura i gde razvijati i dakle, donosioci odluka u kulturi, ali sa druge strane su nam davali i smernice kako da mi ovde razmišljamo o kulturi. Potvrda da se o kulturi razmišlja su realizovani infrastrukturni projekti kojim se obezbeđuju preduslovi za njeno unapređenje. U narednoj etapi treba da se definišu i ponude raznovrsni programski sadržaji. Ono što smo mi krenuli pre par godina jeste da zaista napravimo infrastrukturu u kulturi. To se događa sa Domom vojske kao najvećoj kapitalnoj investiciji koja je 3 miliona, kako stvari stoje, možda bude i više, 3 miliona eura. Imamo zamenu stolarije na Domu kulture. Izgradili smo malu scenu koja je u prvoj godini opravdala svoje postojanje. Sukcesivno gradimo i sajamski prostor. Međutim, već trebamo da počinjemo da razmišljamo da istim intenzitetom kreiramo program koji će biti pre svega predvidiv, koji će se planirati, da ne organizujemo ništa stihijski, da integrišemo sve ustanove kulture kroz jedan program. Kada se ustanove integrišu i plan razradi, potrebno je da se preraspodele dužnosti i obezbedi finansijska podrška za sprovođenje planiranog programa.